Gimnazije Pirot u novu školsku godinu ulazi sa novom opremom. Od Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja dobili su 40 računara, dva štampača i drugu prateću opremu u sklopu projekta Digitalne učionice. O tome i o spremnosti za novu školsku godinu u narednim minutima razgovaram sa direktorkom škole Ivanom Kostadinović. Dobro jutro. Dobro jutro. Vredna donacija, za koju nastavu će biti korišćena? Tako je, nastavlja se realizacijom ovog projekta Digitalne učionice, nastavlja se permanentno opremanje naše škole računarima i računarskom opremom. Evo sada, u toku leta, pored ovih 40 računara koje smo dobili prošle nedelje, 40 monitora, imaće prilike naši sugrađani da vide, i pratiće opreme, dva štampača. Mi smo u julu mesecu takođe u projektu Digitalne učionice dobili i 5 laptopa i 5 projektora sa stalcima. Uz sve to, sećate se da poslednje dve godine stalno radimo na opremanju škole, da smo i od izraelske ambasade i od grada i od Tigardars fabrike takođe dobili vredne donacije u vidu računarske opreme. Sve to učinilo je da smo mi 4 učionice potpuno opremili savremenom računarskom opremom, dakle novom. To je odlično za đake, pogotovo za specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Sada imamo 4 takve odeljenja, u svakom razredu po jedno. Zapravo svako odeljenje imaće svoje uslove za rad sa najsavremenijom opremom i u najsavremenijim programima. Takođe, ova oprema koristit će i odeljenjima, specijalizovanim odeljenjima za scenski i audio-vizualne umetnosti, tu već imamo sada i drugu generaciju, pogotovo za predmet audio-vizualne umetnosti, gde je takođe potrebna savremena oprema. Koliko učenika je upisano? Gimnazija Pirot ove godine formirala je 5 odeljenja, od toga su 3 specijalizovane. Tako je, 2 su specijalizovana, jedno je bilingvalno, ali da, nekako ali i njega uvek svrstavamo u specijalizovana odeljenja, pa eto, sa zadovoljstvom i radošću mogu da kažem da imamo svih 5 odeljenja. Društveno-jezički smer je pun 30 učenika, prirodno-matematički smer takođe pun 30 učenika, specijalizovano odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku prvi put koliko postoji, evo, za 4 godine takođe puno 20 učenika, jer za specijalizovano odeljenje je to maksimum. Specijalizovano odeljenje za scenski i audio-vizualne umetnosti je 18 učenika i tu je 20 maksimum, i bilingvalno odeljenje 18 učenika. Dakle, sva odeljenja su nam puna, samo još da kažem da se za specijalizovano odeljenja polaže i prijemni ispit pre njihovog završnog ispita. Učenici su polagali prijemni ispit i tu na osnovu toga rangirani, i posle su se ti bodovi sakupljali sa bodovima sa završnog ispita, i eto, mogu da kažem da smo zadovoljni upisom, spremno čekamo đake. U najveće se vrše pripreme u školi, već su i pri kraju. Znači, što se tiče bezbednosnih uslova, bezbrižnih uslova, tehničkih uslova za uspešan i nesmetan rad, čekamo nove đake i radujemo se novim rezultatima. Školsko dvorište takođe sređujemo, čistimo, da ciljem je da stvorimo što bolje uslove za nesmetan život i rad učenika u našoj školi od 1. septembra. Eto, odgovorili ste mi na pitanje koje sam htela da vam postavim, a to je to pitanje o spremnosti. Ove godine kreće se redovno i nadamo se da će tako biti cela školska godina. Učenici su nekako bili na dodatnim mukama prethodne dve godine zbog pandemije koronavirusa, ali i nastavnici i profesori, da se prilagodi nastava i da se ne propusti nešto. Tako je, nadamo se, i prva uputstva koja stižu su ta da krećemo redovno, znači 1. septembra. U našoj školi prvi i treći razred kreće prepodne od 8 časova nastava, drugi i četvrti, dakle parni razredi posle podne od 13.30. Inače, 31. avgusta tradicionalno je to u našoj školi, su odeljenske zajednice, za učenike 1. i 3. razreda počinju u 10 sati, za učenike 2. i 4. u 12 i u 18 sati je roditeljski sastanak za roditelje učenika 1. razreda. Korisna informacija za učenike, roditelje. Interesantno je da pomenemo, eto, ove godine je upisana druga generacija učenika u specijalizovano odeljenje za učenike sa specijalnim sposobnostima za scenski i audio-vizualne umetnosti. Pokazala se ova prva godina dobrom, interesovanje je sada još veće. Kako su iskustva posle ove prve godine? Tako je, veoma smo zadovoljni. Budući drugi razred, u tom odeljenju je 15 učenika, toliko ih je upisalo, a prvi razred 18 učenika, dakle povećan je broj. Opet ću
ponoviti, 20 učenika je tu maksimum, znači da je prva generacija se dobro pokazala, dobro odjeknula u gradu i okrugu i sada je interesovanje bilo još veće. Naravno, nadamo se daljem razvoju tog odeljenja. Inače da kažem da je sigurno tome doprinela i aktivnost tih učenika u različitim projektima škole u toku same školske godine u predmetima scenske umetnosti i audiovizualne umetnosti, učešće učenika u promociji škole, ali takođe učešće učenika i na različitim festivalima i filmskim projektima koji su se tokom leta dešavali u našem gradu. Učenici baš tog odeljenja bili su statisti i volonteri i pomagali u svim aktivnostima, ne samo kad je u pitanju gluma, nego i sve one aktivnosti koje se tiču rada izvan scene, odnosno izvan ekrana. Ono što su na predmetu scenske umetnosti i audiovizualne umetnosti učili u teoriji, sada su imali prilike da se o tome, da se sa time upoznaju i u praksi. A ostvarene saradnje sa fakultetom dramskih umetnosti? Da, sve to znači pod okriljem fakulteta dramskih umetnosti, ta saradnja se nastavlja i dalje, već imamo, da kažem, ugovorene neke sastanke i projekte za jesen, ali o tom potom. Dakle, spremno, motivisano, ambiciozno, idemo u novu školsku godinu. Šta će biti u fokusu u toj novoj školskoj godini, osim, naravno, kvalitetnog rada? Tu su, pretpostavljam, već neki projekti u razmatranju. Tako je, mi konstantno nadamo se da će se sada stvoriti uslovi i verujemo da će se smiriti situacija sa koronom, da možemo nesmetano da realizujemo i međunarodnu saradnju, odnosno odlazak učenika u višine usavršavanje. Tokom leta, eto i to da kažem, uspešno su realizovana dva projekta kad je u pitanju međunarodna saradnja i rad tima za bilingvalnu nastavu. U periodu od 2. do 17. jula 6 profesora otišlo je na usavršavanje, ono tradicionalno u Viši, 2 godine pre toga nisu išli na usavršavanje jer uslovi nisu dozvoljavali, sada su bili na usavršavanje, a takođe 10 učenika i 2 profesora bilo je i u Kernetri na Mišelinovom međunarodnom kampu. Verujemo da će se ove godine stvoriti uslovi da deca u oktobru sledeće godine odu u Viši na usavršavanje svoje, a takođe je u planu i usavršavanje profesora bilingvalne nastave i naravno drugi projekti. Hvala mnogo na ovom razgovoru, želim vam mnogo uspeha u radu na ovoj školskoj godini.